Ćao ljudi, dobrodošli nazad. Danas testiramo još jedan novi proizvod od svima nama verovatno omiljenog drugerijskog brenda, a to je Essence. Juče ja prije posla uđem u Miller i kao hajde da neobavezno prošetam i uvek bacim pogled šta je to Essence novo izbacio, zato što izbacuju pa realno na dve nedelje, ja mislim, nove proizvode i onda vidim onako jednu prelepu paletu novih proizvoda, piše samo novo, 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 novo i vidim skin tint. I vidim skin tint za 3,95 €. 4 evrića. Kažem sebi, mi ćemo sad da probamo taj skin tint. Mi ovdje imamo Essence Skin Tint Hydrating Natural Finish Light to Medium Coverage. Dakle, laka ka srednjoj pokrivnoj moći. U pitanju je hidrirajući skin tint sa prirodnim finishom. Odlično. Nijanse su bile 20, 30, 40, 50, 60, 70, rekla bih. Ja sam uzela 30. Nadam se da ćemo funkcionizati. I kao nisam htjela 20 jer je možda mnogo svetla, ali da vam kažem odmah da ni ta 20 nije baš toliko svetla. Tako da ja imam negde srednje, svež mi je spray tan. Mislim da sam, lica sam uradila dan ranije, tipa možda 2 do 3 dana mi je star spray tan, znači vrat mi je stvarno svež. I moram reći zaista lepe. Kaže, ovo je hidrirajući puder sa aloe verom i hialuronskom kiselinom. Pokrivna moć može da se nadograđuje, laka ka srednjoj, znači. Lagan je i piše da je long lasting. Stalno mi pišu neke kontradiktorne stvari, kao prirodan finish, puna pokrivna moć, lagan puder, ali dugo traje. Kao, what is the truth? Gde je istina tu? SPF 30, nema alkohola niti parfema, piše da ne zapušava pore. Does not clog pores. I to je sve što piše. Idemo da vidimo da li nešto kažu na njihovom sajtu, eventualno negde online, na Googleu. Da vidimo. Nijanse su od 10 do 160, znači 16 nijanse, 10, 20, 30 do 160. U pitanju je hidrirajući skin tint, a laki ka srednje pokrivne moći. Ovdje piše da košta 3,99, da tako je 3,99, samo da ja platila, ne 3,95. Znači, da Essence Skin Tint 100, ovdje piše 100, ne znam, ovo je vrlo nijansa, piše nijansa 100, izjednačava male neregularnosti, dakle male nedostatke na koži, sa lakom ka srednjoj pokrivnoj moći, u isto vrijeme, kaže, osjećaj je super lagan i udoban. Naš skin tint ne zapušava pore i lagana je alternativa za puder. Znači, trebalo bi da bude lagana alternativa za puder. Skin tint je nešto sad kao što nije BB krema, ali je kao opet alternativa za puder. Njegovi hidrirajući i veganski sastojci uključuju aloe veru i hialuronsku kiselinu. Kaže, možeš učiniti da Essence Skin Tint 100, ovdje i dalje piše 100, znači posle imena, da odgovara svakoj prilici i tvom raspoloženju, sa SPF-om 30 također štiti kožu od sunca. Da vidimo dalje. Super lagan i udobna tekstura, piše pleasant texture. Nadograđujuća pokrivna moć, SPF 30, aloe vera, hialuronska kiselina. Ingredients, šalim se, to neću čitam, ali na bazi vode je, da znate. E sad piše aplikacija i upozorenje. Hidrirajuća šminka, to ništa ne piše, nema nikakvo upozorenje. Ponovo su napisali samo da je udoban, da je long lasting i da je SPF 30. Ok. Essence je već imao skin tint, koji je bio u plavom pakovanju. Hydra Hero se zvao. A sada imamo samo skin tint, ovo je ljubičasto pakovanje. Ok. Ima jedan komentar dole, piše best skin tint. This is the best skin tint for beautiful skin love. Ok. Idemo da probamo. Ne čujem da je tečno kad promućkam, znači nije ono kao, ne čujem vodicu. Sad ja pretpostavljam da je ovo nešto kremasto. Nema miris. Nešto jedva da... Ajde, vidimo. Za malo. Nije baš gusto, nije ni retko, negde onako između, tečno je.
gusta je aplikacija, dosta je kremast, ali se baš lepo nanosi, malo je masniji. Rekao bih da je malo masniji, dosta je onako uljan. A, nijansa je lepa, sviđa mi se, nije previše rozi ni naranđasta, to mi je bilo malo strah da će biti rozi ili naranđasta, ali nije. Rekla bih da nije, nema apsolutno nikakav miris, znači uopšte. A, jako, jako lepo izgleda na koži, baš mi odgovara ova nijansa. Baš mi je dobra ova nijansa 30. I lepo se blenda. Brzo radi posao, baš lepo izgleda koža, baš lepo ujednačava. Odlična je nijansa, rekla bih da ni ne oksidira nešto previše. Ovako na prvu kad se aplicira deluje baš teško. Baš onako gusto i kremasto. Ja ne volim kad je takva tekstura, međutim nije kad se izblenda. Boga mi stvarno radi dobar posao. Blago je lepljiv finiš, ali dobro, pošto sadrži hialuronsku kiselinu, mislim da je to potpuno ok, ali baš mi dobro izgleda koža. Ja što se tiče esensa, uglavnom moje iskustvo je ono, koliko para toliko muzike. Ništa specijalno, to sad nije, ali ako hoćeš da uzmeš puder za nekih 500 dinara i da radi pristajan posao, gledaj što sam radila slobodno. Zašto je bitno ne aplicirati prstima u mom slučaju? I da ti radi neki pristojan posao, kod njih su malo problematične nijanse, vazda bile, bar meni. Ovo što sam istisnula bilo mi je dovoljno za cijelo lice. I jako mi se dopada ovaj proizvod. Sviđa mi se zato što ima blurring efekat. To eto, nigde nije na primjer naznačeno, ali se jako primećuje, baš se primećuje da je nekako blurring, znači koža mi izgleda onako blurovano. Znači blago su mi zamagljene pore i izgledaju mi onako matirano, a opet nije mat. Vrlo, vrlo zanimljiv finish, vrlo zanimljiva tekstura i baš lepo radi sa kožom. Šta sam počela sam sada pričam? Da, nisam previše očekivala sam da će biti masniji proizvod i očekivala sam da neće imati uopšte nikakvu pokrivnu moć. Očekivala sam čak i da će možda i da se hvata malo za... Čekajte da popravim obruku. Da će eventualno da se hvata negde oko nosa i tako to, međutim on se ne hvata apsolutno nigde. Toliko lepo izgleda. Nije previše sjajan, onako je blago mat, a opet daje sjaj koži. Jako je brzo i lepo sve ujednačio, nijansa je super. Dobro je što nisam uzela 20-icu, 20 bi mi bila jako svetla, definitivno. Čak možda mogu da prođem i sa 40, čini mi se. Mislim da bi mogla prođem i sa 40-icom. Ali ovako, ja ovo taman kažem opet svež ten na vratu, uvek može da prevari, ali se na vratu jako brzo i ispere. Tako da. Ono. Ali, da, ja što se tiče esensa, probala sam razne njihove pudere i uglavnom su uvijek bile problem nijanse što se tiče njihovih pudera. Oni imaju baš tamne nijanse. Nekako kažem, ono, nisu to neki dugotrajni puderi, tako to. Vidjet ćemo kakav će ovaj biti. Ja ću vam se javiti večeras, to je tačno i popodne, ili za nekoliko sati ću da vam se javim. Sada je 12.47. Nosit ću ga još par sati i vidjet ćemo onda kako će da se ponaša. Sad ću da idem da završim lice, malo samo ću da odradim lice. Neću da radim ništa specijalno, pošto neću nigde specijalno danas ni da idem. Uradit ću malo konture, malo korektor, malo ću da setujem, blago, ovamo, tamo. I onda ćemo da vidimo kako će to sve da izgleda za nekoliko sati. Idem sve to da nanesem pa vam se onda javljam. Evo me, uradila sam konture sa Fenty Stickom, uradila sam, znači dodala sam Revolutionov ovaj korektor, Catrice Bronzer Sun Lover i setovala sam blago, blago, blago Chanelom. Toliko se dobro setovalo da sam ja potpuno mat, prosto ne mogu da verujem. Znači stvarno, lice mi toliko dobro izgleda u ogledalu,
Ne znam da li mi je iskreno, ne znam da li mi je u poslednje vrijeme nekad lice ovako dobro izgledalo. Možda i do lica, možda sam u nekom dobrom periodu mjeseca. Sve o svemu, htjela sam da kažem, zaboravila sam da napomenem, imam SPF, znači ispod, znači pripremila sam lice samo SPF-om, što je inače uvijek i tako, ali hoću da vam napomenem to svakako. Nije mi uopšte, znači konture mi nisu pomerile, nije se, znači proizvod uopšte nije na površini lica pa da možete da ga pomerite, znači super je da kažem primio konture, super se setovao, super je reagovao na bronzer, na četkice, znači ništa, nikakvih problema nije bilo sa ovom čvrstom četkicom kad sam radila konture i to sve nekako stopljeno, sve nekako stvarno dobro izgleda, stvarno na prvu. Jako jedan lagan, jednostavan proizvod koji brzo radi svoj posao, znači prosto nema šta tu previše da se kaže. Mislim, nije teško ni napraviti skin tint, to je neko moje mišljenje, ali opet, pa boga mi jeste, kao, teško je formulisati dobro skin tint, jer teško je da ti napraviš lagan proizvod, ovo je baš lagano, baš je lagano. Baš je lagano, baš je udobno nekako. Uopšte ono, ima tih nekih proizvoda koje vi stavite na lice, ali nekako znate da su tu i sve vrijeme ste na oprezu, sve vrijeme ste, ne znam, na pozoru ste kao da nešto se tu ne pomeri, da ne dodirnete previše lice i slično. Ima tih proizvoda gdje bukvalno, ne znam, kao na primjer što je Dior Backstage, gdje ja znam da mogu da radim što god hoću, da se češem, da ovo, da ono, da se, ne znam, poljubim s nekim u obraz ili što god, gdje god, i kao znam da se neće ništa desiti. E, kao ovaj proizvod mi tako deluje, kao da bukvalno ne može ništa da ga pomeri. Ne znam, vidjet ćemo za nekoliko sati, javit ću vam se, ali jako mi lijepo izgleda lice. Znači, prelepo. Bukvalno, fantastično, oduševljena sam, stvarno sam oduševljena na prvu, uopšte nisam ovo očekivala. Vidimo se za nekoliko sati. Okej, utisci, nakon, sada je 18.41, bila napolju, jela, blejala po kući, znači, bukvalno, ovako izgleda svaki puder na mom licu manje više, nakon ovoliko sati nošenja, znači svaki, koji god. Kao što vidite, te zona i obrve, mnogo se više sija na kameri nego što se sija uživo, ali ovdje se uopšte nisam toliko prosijala, čak sam baš onako fino matirana, što uopšte, mislim, mnogo dobro izgleda ovaj puder. Sve vrijeme sam zagledala nijansu, jer mi je nijansa najviše izgledala kao da li mi je malo rozikasta, da li mi je, gledam se ovdje u ogledalo, da li mi je malo neprirodna, nije, nijansa je jako dobra. Puder zaista stoji, nigde se nije razdvojio, čekajte, znači, bukvalno, šta je ovo, zašto je uprljivo, zaboga miloga. I dalje je lepo blurovano lice, i dalje je, znači, nigde se on nije razdvojio, nigde mi se nije, nikada mi nije napukao, sve u svemu impresionirana sam. Zaista, impresionirana sam. Za prvi utisak, za prvo nošenje, tako se lepo blenda, tako lepo radi. Kažem vam, ovdje sam se baš minimalno prosijala, znači prosijala sam se samo između obrva. Samo da vidimo. Mislim da se baš lepo i blotuje običnom papirnatom aramicom. Lepo se pokupi višak sebuma. Nema fleke, nema, ne znam da znate kad imate masnu te zonu da onako zna puder, kad se prosijate, sebum ga izbaci i ostane na površini onako, baš se vidi da je puder odbačen od kože. Nema toga, znači, nema ga, znači nije izbio, nije ga sebum pomerio, fenomenalno, znači stvarno ovaj skin tint je jedan od boljih koje sam ja probala, nisam to očekivala od Essence-a, stvarno, nadmašio sva očekivanja, baš lepo izgleda. Što se mene tiče, sve preporuke. Za tu cenu koju ima, ne znam ako ste masnije, ako vam je koža masnija, nisam sigurna. Tekstura mu je dosta, dosta gusta i kremasta, ali se stvarno lepo nanese i nema nikakvu težinu na koži. Mislim da će ovo biti sasvim ok za mešovitu kožu, sasvim ok za suvu kožu. Što se mene tiče, stvarno ovo izgleda super. Za ovu vremensku, kako da kažem, za ovo vrijeme kako sam nosila, obzirom da sam bila i napolju i unutra, odličan, odličan,
odličan proizvod, znači jedan od boljih koje sam probala u poslednje vreme. Baš sam zadovoljna. Tako da to je to što se mene tiče, approved, definitivno. Lajkujte ovaj video, obavezno podelite ga sa nekim kojim bi bio koristan, ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal i čuvajte se pa se vidimo u sledećem videu. Ćao!